veče, dobrodošli u još jedan video Borza Fishinga. Spremam se za Dubovac, biće nas četvoro, petoro, nadam se nekom lepom pecanju. Peca se na Dunavu, malo je obala, onako nepristupačna, koliko se sećam, panjev ima milion. Tako da bacam se na kuvanje žitarica koje ću da dodam u hranu sutra i to je to, vidimo se na vodi. Vruće. Sprema se kukuruz. Ima tu još neko zrnevlje. Ili ga kića. Evo malo šarana kukuruza. I već kuvan. I imamo... A da, prosuo sam hrane. E, i to zrnevlje sam teo da stavim unutra. Nije strašno. Sad... Ovo je prokuvalo, to je već polugusto, standardna hrana za ptice, suncokret, proso, ovas, lan, žito, kukuruz, sve to tu, e sad to je već polugusto, to ću sada sklonim, ovo mi je za pecanje ujutru, isto kuvan kukuruz, ima šareni malo cuk, mislim da je aroma meda bila i sipao sam malo vanile. Tako. Ovo ću da ostavim da se odstoji. Bacila ključ i tako stoji do ujutru. Jutro rano. Evo, ovo se ohladilo. Mislim, teo da sipam vanilu dok je bilo vruće da ne bi prokislo to, da juče bilo vruće. A sad će da bude bolje. Sad sipam i dok stignemo na pecanje, to će prođe sat i po. Pošto ustao ranije da se spremim, taman će to da bude ekstra. Izvadili smo i šećerac. Njega ćemo da stavimo. Ovo nam je onaj za pecanje od juče, isto miriše na vanilu. Ostavit ćemo malo za pecanje, pošto ćemo da pecamo isto na njega. Treba će mi. Ovo ostalo ide tu. E, tu još ide posle keks i hrana za deveriku. Pošto idemo na Dunav. Podešavamo ovu kameru da se vidi ovo džubre. Ako se otkine hranilica, se ruzno dođe.
Pa jučer radio. Pa da. A to su zove pančice, pa sad jedno vidim. Ne znam, ja gađam ovaj moj što se jedva vidi. Pa po njemu gledam i ništa se nije promenilo sad. Kako ne radi na crva, na potku će da radi. Da šta, da? Na bot. Na plin. Na plin. Mi ćemo vidi ovo. Kafa, u najavi. Pa i on ga zapadnije. Miće, čekaj sam im da se vidi ovo kako Lalić mlati. Vidi se, to se vidi. Samo da kažem ovo komšija za Mara. Onaj tamo je pekar. Tu je steo, ali se ne vidi. Da. Ima i tamo jedan u čamo, ali on ne zna da peca. Inače Dubovac. Slatina. Da znaju svi da idu tamo. Da. To sam mi rekao ko si. Ne, ovi moji osam pratila sam ništa neće da nas kodi. Nemoj baru da stavlja. Tome, bre. Se uplaši ovo. Morala da uđeš u panj. Pa kao udarilo? Pa kao udarilo je. A ja kao cilio da ga promašim. Da. One skupe. Vidim ja da će da radi sad kaj ja bucu. Šta kažeš? Pazi, ima panjeva dobro. Mnogo dobro. Bacimo mi ovo. A? Nemo šansu ću vaša dobiti. Pa ne, imamo drugu. Ne, imamo di dalje. Drugi. To nema šansu. A? To nema šansu. To da leja. To je dovoljno, ovo za patisak. Ne, se treba da kom se više pre panja, samo pošto. Pa ću malo dalje. E, tu, brate, zavaraj. Mićo, sad ću dođi na feste tu kod tebe. Da ću se šaram. Ne imaš da čak tu, imaš. Thank you.
možda 100 jedan za ručavanje u Gerstu? Nemaš 100 možda jedan za ručavanje u Gerstu? Imam kutiju i karton. Kutija od banana? To tako ne. Da stavimo tu na to đubre da jedemo. Nemamo šta drugo, gdje idemo na taj panj. A? Po tuću. A to. Teško. Nema, znaš, nema kosti, nema zbijeno. I ne možeš više ni da pojedeš od one jedne kostice. Deluje malo, ali ne možeš da pojedeš. Jeste kulturno, lepo, ali ne, znaš, oh, kad ti ovako uzmeš parče, neko voli da je malo onaj... Kako može da nije to, objasni? Ne, delo, neko voli da je krca. Bolje da nije. Drago ove zbog godine problem. Meni se nije svidalo zato što on to začini vegetom. Živa je. Da. Super. Znaš, lepo mu se da. Tu i daj. On to začini vegetom i to mi se ne svidalo. Gle, došla mi voda, bre, ovdje, ej. A? Došla mi voda kod mene. Ja moram da se selimo, da. To što kažem, kako li je kod tebe, on? A jesu, u svojima tapu. Ali udarila, ja rekao, sad nije to, ona krenula vam. Na glasu voda. Zdaj si ovaj desno. Ne, ne. Da, desno, da. Ne znam na koji udara. Zatim se i na levi i na desni. Ajde, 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 ajde. Možda podmeček me dopali u... Evo, gledaj sad ovaj. Ovo je bila veća, što je manja čutao. A moraš se timo, imaš? Sigur sam. Sigur sam, a? A što je tebi stalo? Ti sine, zakačio si mi. A bila riba, ej. Bar 2 kg. Mogu da bude i kopcija. Gledaj vam gdje sin Petra, sine Petra, veo, veo. Ovaj Petra nije moj. Opa, i vi Petra. Daj da se. Kaži, Miki, šta si rekao? U Petra sam ribo, je, sine. Uvaj, nemoj da nosiš te pare sa tobom. Kad dođeš kući, kući ih izvrni u stek. Zapela.
Vidite, ti izvadio ono malo pre? Pa nisi komentari što vi... E, ali znaš da sam pogledao? I je rekao... Sutim. I bude. Miće za Mara, ej. Da. Ajde, gledamo svi u Miće. Ajde, ti dobra. Ajde, čao. Sad će da digne. A može ima. Vole, poljubi je. Za sreću. Da li je mrela ova kamera? A jel možete iz kontakta da vidite unutra? Ne, ne, može. Da? Ne, može na tako, nego imam sliku. Još 4,5 giga ostalo se s njim. Šta je džubre? Ovo neću ni da izbacuje. Uopšte, sve samo džubr. Da, ovde neću da skupljam džubre zato što nisam poneo šleper kući u dvorište. Bilo strznulo i odustalo. Bilo odustalo sad. To, vidi se. Šta? Vladi na oba. Na, ovdje. Pala. Pala. A ova bije, gle. I onim starim što se skine. Zakačio samo je ono udar.